Merci, Chupa! Gol! Savršen dan za hokej na ledu. Sav zaleđen i hladan. Veliki Medo će praviti toplu čokoladu i kolač od bundeve u svojoj kući posle današnje utakmice. Zdravo, Holly. Da li dolaziš da gledaš utakmicu hokeja na ledu na klizalištu? I napravila sam ti poklon. Poklon? O, ja volim poklone. Hvala, Holly. Tada! One će te utopljavati. Šta je to tačno, Holly? Čarape za uši. Sama sam ih isplela. Da li vam se sviđaju? One su, slatke i vesele. Zar nisu, Čupo? Holly ih je napravila posebno za tebe. Hvala, Holly. Nikada nisam dobio na poklon nešto ovako. Ura! Plela sam stvari za sve. Ako požurim, mogu ih završiti na vreme za utakmicu hokeja na ledu. Da li si spreman za hokej na ledu? Ne sasvim, Vile. Moram da završim sa unošenjem bundeva unutra pre nego što ih hladnoća uništi. Baš su porasle ove godine. Potrajaće mi celu zimu ako ih zaštitim od hladnoće. Već sam napunio ostavu s aksijama, zato ih nosim u svoju kuću. Malo je prepunjeno ovde, Veliki Medo. Kuc, kuc! Zdravo! Kao zvanični sudija hokeja na ledu, došla sam da vidim kako teku pripreme tople čokolade i kolača od bundeve. Sve sam spremio jutro s plava pticom. Lep kolač, Veliki Medo. Kad bi neko mogao da ga dohvati. Plava ptica je u pravu, Veliki Medo. Kako će svi stati ovde posle utakmice hokeja na ledu? Nisam razmišljao o tome. To je zato što su razbacane svuda. Treba da ih složiš kako dolikuje. Eto, šta sam vam rekla? Sad ima mesta za sve. Ovo je baš potrajalo. Hajde, Rosie i Čupa će se pitati kuda smo otišli. U pravu ste, mali žirovi. Zdravo, Hrastivoje. Vidi što sam ti napravila. Za mene? Kako lepo od tebe, Holly. Šta tačno treba da radim sa njima? Nosi ih, naravno. To su grejači za grane. Grejači za grane? Svima će biti tako toplo danas. Sapni se, Hrastivoje. Hvala, Holly. Nema na čemu. Svima će trebati moje pletivo da bi ih utopljavalo u toku utakmice. Hrastivoje, mrdaj se, mrdaj se! Izvinite, mali žirovi, to je zbog ovih grejača za grane. Pomalo me svrbe. Izvini što kasnimo. Veliki Meda je napunio svoju kuću bundevama za zimu. Morali smo da ih slažemo. Spremni za igru? Nego šta? Šta ti je to na ušima, Čupo? To su čarape za uši. Holly ih je isplela za mene. Bolje za tebe nego za mene, Čupo. Svi zauzmite položaje. Zdravo, napravila sam svima poklone. Poklone? Ja volim poklone. Izvoli, Veliki Medo. A ovo je za tebe, Rosie. Hvala ti, Holly. Bile? Napravila sam ti ove. Meni? Ali ogromne su. Holly je stvarno vredno radila da bi nam napravila ove stvari, Vile. One su od velike pomoći, Holly. Drago mi je što vam se dopadaju moja pletiva. Sada ste svi spremni za igru. Hehehehe.
je kod velikog mede. E, to je... Gde je nestao led? Moje Rozi! Obrati pažnju, veliki medo! Ne opet! I izgleda da će Vil postići pogodak! Evo me stižem! I Vil pada! Sapleten sam! Ti si kriv, Čupo! Nisam ja kriv! To su ove bezvezne čarape za uši! Čupa nije tako mislio. Zar ne, Čupo? U redu je, Rozi. Čupa je upravo. Ipak nisam napravila mnogo korisne stvari. Žao mi je što sam vam pokvarila igru. Nemoj da ideš, Holly. Idem da vidim Hrastivoje. Njemu se bar dopadaju grejači za grane. Nisam želeo da je uznemirim, Rozi. Znam da nisi, Čupo. Idem da je kažem da mi je žao. Mislim da treba da pokažemo Holly koliko nam stvarno znači. Mislite li da će dalje hteti da dođe kod mene na toplu čokoladu i kolače od bundeve? Dobra ideja, veliki medo. Idem da je kažem. U redu, napravit ću toplu čokoladu. A ja ću iseći kolač od bundeve. Kad već pominjem bundeve, da li su bezbedne tako? Naravno da su bezbedne. Pogledaj. Pazi se, veliki medo. O ne, mleko. Bravo, u kolač. Siroti zgnječeni kolač. Imam još dosta mleka i kolača. Ali se bojim da nema dovoljno mesta za zabavu. Žao mi je što ih ne nosim, Holly. Znaš, drvetu u stvari nisu potrebni grejači za grane. Nisam hteo da te uznemirim, Holly. Od sada ću svaki dan nositi svoje grejače za uši. U redu je, Čupo. Nisu bile baš najbolje čarape za uši, zar ne? Ne. Trebalo je da vidiš Vila kako drži svoju palicu noseći rukavice. Bar sam našla upotrebu za svoje pletiva. Svi su se nasmejali. Izgledali smo smešno. Holly, mi smo svi želeli da ti se zahvalimo što si pokušala da nas utopliš. Hoćeš li sa nama kod velikog mede? On pravi za tebe posebnu toplu čokoladu. Propast! Užasne vesti! Zabava je gotova. Bundeve se kotrljaju svuda po kući velikog mede. Sve su spljoštile. Bundeve? Skači! Skači, skači! Skači! Mislim da se zaglavio. U redu je, mali Žiru. Ja ću te izbaviti. Možda treba da ostanete unutra, van nevolje. Ostane unutra! Naravno! Hrastivoje, ti si genije. Hajde, Holly, bit će nam potrebno sve pletivo koje imaš. Spreman! Lezaljke za bundeve! Savršen način da sačuvaš sve svoje bundeve, veliki medo. Još ležaljki, Holly. Mislim da ne mogu toliko brzo da štrikam. Onda možda svi treba da pomognemo. Da li si možda nešto zaboravio, Čupo? Tuširanje, pidžama, pranje zuba. To je sve, zar ne? A šta je sa ovim? Da li moram da ih nosim, Rozi? Ko je pominjao da ih nosiš? Savršene su navlake za hokejaške štapove. Plavka je glavna. Uđite. Šta se događa? Hej, vraćajte se u vamo! Samo trenutak, Zekane. Plavka! Hajde, požuri!
Zekane, šta to radiš? Da li si videla moju pištaljku? Nestala je! Kako nestala? To ja tebe pitam! Zekane, jesi li dobro? Pa mislim da jesam. Zekane! Zeci je izgubio svoju pištaljku! Šta je tu smešno? Oprosti! Idem da se igram sa Stanom! Ali, Zekane! Oh. Avion ispaljuje super rakete! Stižu do Jupitera! Pazi! Dosta! Dosta vikanja! Zašto? Jer ja tako kažem. I ne smeš toliko visoko da se ljuljaš. Hej, kakva su to pravila? Moja pravila? U redu. Može li ovako? Savršeno. Jutros je ustala na levu nogu. O, zdravo, Zekane. Zdravo, Stano. Gde je Ruža? Ne znam. Znam. Ja ću da sviram flautu, a ti duvaj svoju pištaljku. Bićemo kao duet. Ne mogu. Izgubio sam je. Evo ti moja flauta ako hoćeš. O, hvala. Da li se osjećaš pare malo bolje? Ne. Mnogo sam bio ljut na Ružu. A sada je ona ljuta na mene. Vikao sam na Ružu. O, šta ćeš da radiš? Ne znam. Pa, kada ja imam neki problem, razgovaram sa Ostojom. Zdravo, Bane. Zašto se ljuljaš kao beba? Plavka mi je zabranila da se ljuljam normalno. Neraspoložena je. Kuda je otišla? Tamo. Ali ja joj ne bih smetao da sam na tvom mestu. Samo nam naređuje. Saznaćemo i zašto. Hajdemo, Bane. Zdravo, dečice moja draga. I Zekane. Ruža danas nije s vama. Ne. Baš zato smo i došli. Zapravo, Zekan ima jedan veliki problem. Ostoja, prekinjaš kripiš tim groznim granama. Škrip, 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 čitav dan. O, prosti, ja... O, samo prekini. To nije teško. Samo umiri grane. Da, u redu. Tako je. O, ona samo naređuje. Da, dakle, naš Zekan malo se posvađao sa Ružom. Mnogo smo se posvađali. I sada želi da se pomire. Šta da radimo? Prvo treba da se izviniš. Ali šta ako je i dalje ljuta? Ti treba nešto da joj pokloniš. Recimo, najlepši list iz moje bogate krošnje. Ili, možeš da joj nešto odsvireš na mojoj flauti? Da! Sjajna ideja! Hajdemo, Stano! Hvala na pomoći, Ostoja! Stani! Slušaj ti! Zamisli da svi idemo uokolo i glasno pevušimo. Zamisli to. Ne znam. Nastao bi haos. To je zabranjen glasno pevanje. Oprosti. Ne viči. Oprosti. Psst. Oprosti. Mislim da je Plavka otišla ovuda. O, zdravo, Ružo. Drago mi je da te vidim ovde. Zdravo, Stano. Znaš li gde je Plavka? Nemam pojma. Ali, o, setila sam se. Zekan želi nešto lepo da podeli sa tobom. Zdravo, Zekane.
Zdravo, Ružo. Želim da čuješ nešto. Wow! Zabranjujem sviranje flaute, glasno je. Slušaj, s mesta je skloni. Ali Plavka... Plavka, vrati se. Bez veze. Sve je upropastila. Zbog čega, Zekane? Hteo sam nešto da ti odsviram. Da se izvinim za jutros. O, prihvatam izvinjenje. Zaista? Naravno. Zauvek ćemo da budemo prijatelji, Zekane. Hajde, da saznamo šta je s Plavkom. Wow! To stavljamo! Dolazi iz igraonice! Konačno! Hvala ti! Ali, zašto nam svima naređuješ, Plavka? O, buka! Žirići skakuću! Hop, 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 hop! A Bane se ljulja! Oso još kripi! Medulja tabana! A Zekan svira flautu! Oho! Otek ona pištaljka! Njegova pištaljka? Da! Ali zašto si je uzela? I zašto naređuješ svojim drugarima? Zato što je danas dan kada ću... La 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 la... Da otpevam nešto, ali nije dovoljno tiho da bih pevala. Možemo to da rešimo. Samo bez naređivanja. Ali prvo da vratiš Zekanu njegovu pištaljku. Oprosti što sam je uzela, Zekane. U redu je, Plavka. U redu. Nađimo se na brdašcetu za 10 minuta i nemojte da kasnite. U redu, drugari. Hajde da ćutimo barem ceo jedan minut. Hajde da vežbamo. Ja ne mogu, a da ne škripim. I zašto treba da ćutimo? Polako, Ostoja. Videćeš. Evo je. Hvala vam. A sada ću da otpevam svoju pesmu. Mimo, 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 mimo. Koliko će još ovo da traje? O, ne! Imate li čepiće da zapušim uši? Sada ćemo Zekan i ja zajedno nešto da odsviramo za našu dragu Ružu. Ne. Hajdemo svi. Ružo, više nikad neću da se naljutim na tebe. Neću ni ja na tebe, Zekane. O, treba mi tišina. Sumnjam da ćeš tako da pobegneš od ove buke. Medonja ne beži. On hoda. Tako on beži. Sporo beži, ali... Brzo hoda. Sporo beži. Brzo hoda. Ružo. Pravimo robota. Rao! Ne, ne tako, Zekane. To stavi ovde, a ono stavi tamo. Pomoći ću ti, Zekane. Zašto hoćeš da napraviš robota? Roboti su sjajni, Ružo. Uradiće sve što im kažeš da urade.
može da mi napravi užinu i pospremi nered u sobi. Mogu li da čiste gnezda takođe? Mogu da urade šta god poželiš. Juhu, ima li koga? Zdravo, drugari. Hoćete li napolje da se igramo? Oprosti, Stano. Treba da napravimo robota. Robota? Recimo. Volo bi da imam pravog robota. Ili, još bolje, da napravim Zekanobota. Veoma lako. Ne brini, Zekane. Napravit ću najboljeg Zekanobota na svetu. Pomoći ću. Veoma sam kreativna. Hajdemo, Bane, na posao. Kako se roboti kreću? Ovako. Pogledaj, Medonjo. Možemo da ga pokrećemo s pomoć ovog automobilčića. A glava lutke će dobro doći za glavu Zekanobota. Ovo će biti veoma zabavno. Šta tu radiš? Samo ga olepšavam. Nije istina. Uništavaš ga. Ne želim da pravimo robota od ukrasnog papira. Nisi u pravu. Šta ti kažeš, Medonjo? Nisam baš siguran. Oboje imate sjajne ideje. Jedva čekam da vidim Zekanobota, Ružo. Dosta, uništavaš ga. Pšt, slušajte. Ali ulepšavam ga. To je moj Zekanobot. Hajde, Zekane, da vidimo šta se to događa. Dosta! Šta to radite? Ružo, Zekane, drago mi je da ste ovde. Recite nam čije su ideje najbolje. Da, jer Medonja ne može da se odluči. Sviđa mi se ovaj deo. I točkovi izgledaju sjajno. Ovo će da bude najbolji Zekanobot na svetu. Ali čije su ideje najbolje? Oboje ste sjajni. Jedva čekam da završite. Ali Stana ga je upropastila. Banetov robot izgleda kao čudovište. Nije istina. Vidjet ćete ko je najbolji. Napravit ću svog Zekanobota. I ja. Medonjo, možeš li da mi pomogneš? Hajde, pomozi mi, Medonjo. Ne. Neće biti nimalo zabavno. Ne brini, Medonjo. Znam sve o robotima. Savršeno. U redu, Plavka. Možeš da pogledaš. Šta misliš? Tako je ružan. Može li da bude lepši? Znam šta ti treba. Odmah se vraćam. Medonjo? Zdravo, Bane. Napreduješ li? Plavka kaže da Zekanobot treba da bude lepši. Ali ne znam kako. Pomozi mi. Ja ne mogu. Zbog čega? Ako pomognem tebi, to nije fair prema Stani. Ne mogu da vam pomažem. Žao mi je, Bane. Juhu! Pogledaj ova perca. Tvoj Zekanobot će da bude najlepši, baš kao i ja. Hvala ti, Plavka. Valjda će se Zekanu dopasti. Naravno! Zekan voli mnoge stvari. Svoju ljuljašku, grickalice i naravno voli ružu. Ako sve to staviš na svog robota, sigurno će da bude najbolji. Ako tako kažeš, Plavka, izgleda da su Stanine ideje bile dobre. Moj robot se raspao. Bane je mnogo bolji od mene u upravljanju robota. Zar ne možeš ni malo da mi pomogneš, Medonjo? Ne mogu. Da vidimo, u čemu je problem? Moj Zekanobot se raspao. Zamisli da gradiš gnezdo. Zaista? Tako je. Ni gnezdo ne sme da se raspada. Treba da ga osiguraš sa spoljne strane i to najdebljim grančicama.
O, hvala ti, Plavka. Mogla bih i ovim delovima da zamenim mesta. Gotovo. Izgleda da Bane zaista ima dobre ideje. O, Ružo, sada ćemo imati čak dva zeka robota za igru. Svako svog. Naravno, nijedan od tih robota ne bi postojao bez mene. Zaista, Plavka. O, ovo je veoma uzbudljivo. Jeste li spremni? 3, 2, 1... Sad! Evo! Jupi! Još ništa niste videli. Obratite pažnju! O, ne, to nije trebalo da se dogodi. Naravno, to nije mojih ruku delo. Fantastično! Sjajan je! Čekaj da vidiš što može moj zekanobot. Gledaj. Hajde. Kreni napred. Ne, ideš u pogrešnom smeru. O, stani! Ups. Pomoći ću ti. Hajde, zekanobote, pomozi drugaru. To golica. Možda je ipak trebalo da pomognem Stani i Banetu. Moj zekanobot se pokvario. I moj. Sad nemamo ni jednog robota. O ne! Ovo su bili najbolji zekanoboti ikad. Žao mi je, zekane. I meni. Možda je ipak trebalo da zajedno napravimo zekanobota. Oprosti, Bane. Oprosti, Stano. Ej, ne plačite vas dvoje. Sećate li se mojih robotskih poteza? Nešto mi je palo na pamet, Medonjo. Znam kako da napravimo pravog poslušnog robota koji se neće pokvariti. Hej, ne virite. Ovo je tajna operacija. Operacija Super Zekanobot. U redu, drugari. Vreme je za Super Zekanobota. Samo napred, Ružo. Evo ga. Kreni napred. Okreni se. Hodaj na jednoj nozi. Ovo je najbolji zekanobot na svetu. Ime mi je Stanabot. Veoma mi je drago. Levo, desno. Tanjir s keksićima. Donesi ga meni. Molim te. O, moj ružabot je fantastičan, ali vola bih više da je ruža sa mnom. Iako ne uradi svaki put ono što sam mu rekao. Ružabot ne voli lenje zečeve. Ružo, molim te. Tajni zadatak svemirskog nilskog konja. Opa! Sredit ću vas ja, vanzemaljci. O ne! Naša trot raketa je mnogo brža od tvog svemirskog brzinca.
to ćemo da vidimo. Svemirski nilski konj, uključi protonske rakete. Ne možeš da nas stigneš, svemirski nilski konju. Ovo jeste prijatno iznenađenje. Obično vas vidim samo noću. Previše sam zauzet da bi spavao. Znaš, sutra je blizancima rođendan. O, kakve ste im poklone spremili? To je dobro pitanje, plava ptico. Jel imaš neku ideju? Mogli biste da im napravite poklone. O, ili da nađete nešto. Tako ja nabavljam svoja blaga. Ovaj mi je omiljeni. O, i ovaj i... O, možemo li da dobijemo tu traku, molim te? O, da, u redu. Hvala ti, plava ptico. Biće savršena za pakovanje poklona. Prvo moramo da nabavimo poklon, draga. Zdravo, Rozi, čupo, Milan! Ne zaboravi svemirskog nilskog. Zdravo, svemirski nilski konju. Oni su daleko iza nas, Rozi. Pojačavač na najjače, svemirski nilski. Uspešno zarobljavanje vanzemaljca Čupa i vanzemaljca Rozi. Odličan posao, svemirski nilski. Vile? Za vas sam svemirski kapetan Vil. O, svemirski kapetanu Vile, gde je svemirski nilski konj? Hoće li jedna rolna biti dovoljna za pakovanje poklona? Ne znamo. Još uvek nemamo poklon, zato nema vremena za priču. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. I ja. Da li se sećaš gde si ga poslednji put video? Ne, bio sam prezauzet upravljanjem svemirskom letelicom. Sigurno je ispao kad smo se igrali svemirske šuge. Pa treba samo da ga potražite. Ali gde? Svuda smo ga tražili. Ako budemo išli istim putem, naći ćemo ga. O, ne. Nažalost, video sam ga poslednji put kada sam bio sa vama. Hvala u svakom slučaju, veliki medo. Da li si proverio na izletištu? Nije ni tamo. Nemamo sreće ni na igralištu. Ili u labirintu, žao mi je. Ali ne brini, niko nije bolje u pronalaženju stvari od mene. La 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 la. Dobro jutro. Bar mislim da je dobro. Zdravo, Holly. Vili je izgubio svemirskog nilskog konja. O, ne, ne svemirskog nilskog konja. On ti je omiljen. Imaš ga baš dugo. Ma nema veze. On je samo igračka. Moramo da nađemo svemirskog nilskog konja. Hajde da probamo na igralištu. Zdravo, Vile. Jeste li ga našli? O, ne. Ne još, ali hoćemo. Šta to gledaš? Ništa, samo neke stare fotografije. O, evo ga svemirski nilski konj kad je bio nov. Ne brini, Vile. Sigurna sam da ćemo ga uskoro naći. A ja mislim da znam kako. Su odlične. Ali čemu one služe? Ljudi često okače fotografije nestalih stvari. O, shvatam. Pa kad vide ovo, znači da traži svemirskog nilskog konja. Sjajno. Hajde da ih postavimo. Tako.
nešto novo u vezi sa plakatom? Pa, pomalo svrbucka. Ne, mislio sam, da li je neko pronašao svemirskog Nilskog? Pa, vidiš? Ne, niko nije video svemirskog Nilskog konja. A to je zato što nije novi čist kao na fotografijama. Voleo bih da sam ga bolje čuvao. Ne brini, Vile. Siguran sam da ćeš ga opet pronaći. Vile, hoćeš i da pozajmiš mog medu za večeras? Ali to nije... Hvala, Holly. Svemirski kapetan Vil, svemirskom Nilskom. Da li me čuješ? Gde si? Ima li vesti o svemirskom Nilskom konju? Ne. Čemu služe ove čarape? Ako ne budemo našli svemirskog Nilskog konja, morat ćemo da napravimo Vilu novu igračku. Zdravo, plava ptico. Još uvek ni traga od njega? Ja sam najbolji nalazač koji postoji, ali gledala sam svuda i moja krila su veoma iscrpljena. Možda ja mogu da pomognem. Ako baš hoćeš. Malo torte sa šargarepicom bi me oporavilo. Prvo da pogledamo još jednom. Vile! Imamo iznenađenje za tebe! Dobro jutro, Vile. Ja sam vanzemaljac. Wow. Ja sam napravio ruke. A ja noge. Znamo da nije svemirski Nilski konj, ali... Možda je vreme za promenu. Hvala. To je on! Znam da je on! Videla sam ga! Šta, svemirskog Nilskog? Da! Plava ptico, jesi li sigurna? To je Nilski konj sa svemirskim šlemom. To je on! Gde je? Za mnom. Rekao sam ti da će im se dopasti, draga. Plava ptico, bila si u pravu. Našli smo savršen poklon. Svemirski Nilski, izvinite, to je... srećen rođendan, mali puhovi. Hvala, Vile. Ali to je tvoj svemirski Nilski konj. Nije mi više potreban. Možda je vreme da ga mališani imaju. Šta je? Sviđa vam se vanzemaljac? Sjajan je, zar ne? Ja sam napravio ruke. Ja sam vanzemaljac. Vidi, Vile, sviđa im se više od svemirskog Nilskog konja. Jao, i meni. Pre bih voleo da smo njega našli. Pa, možda mogu da menjaju vanzemaljca za svemirskog Nilskog konja. O, stvarno? Samo ako ti nemaš ništa protiv, Vile. Ne, nemam ništa protiv. Pažnja, svi vanzemaljci, svemirski Nilski konj će vas sve uhvatiti! Čupo, zašto nisi u svojoj ležaljci? O, mislio sam da je vreme za promene. Razumem. A gde ću ja da spavam? Pa, pretpostavljam da možeš ovde. Čupo, ovo je tako udobno i mnogo zabavno. Sviđa mi se. A možda ću se ja ipak vratiti ovde. O, da. Rozi, ovde je ipak najbolje. Tako je, Čupo. Ne možeš ovo u krevetu. Igrajmo se žmuljke. Zekane, uplašio si me. Ups, izvini. Hajde da se igramo, Ruža. Da se igramo? Znam, žmurke sa hranom. Žmurke sa hranom?
kako se to igra? Lako. Sakrijem se sa jagodama, a ti treba da me nađeš pre no što ih pojedem. A da se igramo nečeg drugog? Ne, dopašće ti se. Ti broj stvari u kuhinji dok se ja ne sakrijem. I zapamti, nađi me pre no što pojedem sve jagode. Da brojim stvari. Jedna banana, jedna, dve jabuke, jedna, dve, tri šolje, jedna, dve, tri, četiri cipele. Brm, brm! O, šta je to? Brm, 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 brm. O, Bane, baš si bio brz. Ne dovoljno brz. Pokušavam da oborim svoj rekord. Možda možeš da mi pomogneš. U redu. Stižem. Ui! Ui! Nisam se dobro sakrio. Znam. U voćnjak. Spremna, Ružo? Spremna za trku. Jedan, dva, tri, kreni! Napred, Ružo! Dakle, kako sam vozila? Brzo, ali ne dovoljno brzo. Oh, da pokušamo zajedno. Tako ćemo da budemo brži. Da se sakrijem ovde? Ili ovde? Ne. Drveće je tanko. O, gde da se sakrijem? Uhuhu, ovo će da bude zabavno. Jedan, dva, tri, kreni! Kuda? To je bilo brzo. Uspeli ste! Oborili ste svoj rekord! Jesi li dobro, Plavka? Uživala si u vožnji? Mislim da treba da prilegnem. Kud je nestala? Kud je nestala? Šta je bilo, Medonjo? Moja svilena bombona. Moja divna svilena bombona sa ukusom jabuke. Nestala je. Ma ne brini. Odmah ćemo da je nađemo. Da, protegnuću svoja pera i odmoriću se. Prestani, golica me! Šta? Ko je to rekao? Prestani! Šta ti radiš ovde? Krijem se! Lako sam te našla. To je tačno. Treba da nađem bolje mesto za skrivanje. Jesi li siguran da nisi pojeo bombonu? Siguran sam. Da ti nije možda negde ispala? Tako sam želeo da se zasladim. O, Medonjo, mislim da znam gde se krije tvoja svilena bombona od jabuke. Ups, hvala, Ružo. Posluži se. Hvala. A kako bi bilo da te provozam po bašti? Na to pristajem. Aha! Lavirint! Ruža ovde nikada neće moći da me nađe!
je zabavno, Medonjo. Ne. Oprosti, Stano. Nisam hteo. Ne. Jedva sam sakupila to lišće. Želiš li da ti pomognemo? O, da, molim te, Ruža. O, Ruža ovde nikada neće da me nađe. Bolje da se raskomotim. Zdravo, kako se zoveš? Zvaću te Rista Glista. Igram se žmurke s hranom. A pošto si me našao, možeš da se poslužiš ukusnim jagodama. Hvala, Ružo. Izgleda prelepo. Zekanu će baš da se dopadne. Dopašće mu se. O ne, Zekan! Zaboravila sam ga. Sigurno se krije. I jede, čekajući mene da ga nađem. Zekane, stižem! O, ne. Risto Glisto, najlepši si ti. Iako te niko ne voli, postali smo drugovi. Najbolji na svetu mi. I krijemo se zajedno. Gladan si, Risto? Jedna za tebe, dve za mene. Risto ne može više. Poslednja jagoda je za Ružu, moju najbolju drugaricu. Valjda će uskoro da se pojavi, ali ja sam sigurno pobednik u ovoj igri. Zekane! Lišće jagoda. Zekan je sigurno u blizini. Oprosti što sam te zaboravila, Zekane. Obećavam da ću da ti nadoknadim. Slušajte, drugari, treba mi vaša pomoć. Hajde da iznenadimo Zekana i svi se igramo žmurke. Budi se! Plavka! Ali gde je Ruža? Ona je trebalo da me nađe. Rau! I jeste, dok si spavao. Sada ti nađi nju. Kada? Sada? Hajde, Plavka, nađimo je. Hej! Kuda smo krenuli? Uskoči, Zekane. Kuda ćemo? Vidjet ćeš. Smo. Šta tražimo ovde, Bane? Bane? Kako sada da nađem Ružu? Pitam se. Tu si! Pobedio si! Bravo, Zekane! Oprosti što te nisam ranije našla, Zekane. Bila sam zauzeta pomažući drugima da sam zaboravila na našu igru žmurke sa hranom. Pokažimo nagradu, Ružo. Tada! Mislim da sam danas pojeo i previše jagoda, Ružo. Ali siguran sam da drugari vole jagode. Oprosti zbog ovoga danas, Zekane. Nadam se da si mi oprostio. Istina je da sam te čekao veoma, veoma, veoma dugo. Znam, ali čini mi se da si osmislio potpuno novu igru. Zaista? Da, žmurke u snu. Veoma smešno, Ružo. Možemo li i sutra da se igramo? Zekan je bolestan. Siroti, Zekane, uzmi toplog čaja. Tako sam se prehladio. Hvala ti. Da
daj mi maramicu, molim te. Jadničak, mislim da nećeš moći da ideš na veliku žurku s nama večeras. O, večeras? Zar je ta žurka večeras? O, to je nemoguće. Jeste večeras. Baš mi je žao, ali isuviše si bolestan da bi krenuo. Da, bit ću dobro. Ružo, ozdravit ću, sigurno. Žurka, žurka, žurka! Idemo na žurku! Idemo na žurku! Na žurku! Na žurku! Ćirići su uzbuđeni baš kao i ja, Ostoja. Tako je, Stano. Ali žirići ne znaju šta ih tačno čeka večeras. To je njihova prva žurka. Hajde, smirite se malo. A sada ću vam ispričati sve o večerašnjoj žurci. Večeras, čim sunce zađe iza velikog brda, čupave bubice će da se izmigolje iz svoje pećine. One svetle u mraku i dok lete po nebu za sobom ostavljaju prelepe tragove. A mi pravimo žurku i igramo. A na kraju se svi počastimo ukusnim, slatkim i medenim listićima. Ko će da mi pomogne u branju? Mi ćemo vas žurka, ja. Vidiš, dobro sam, zdrav kao tren. Zeka, ne vrati se u krevet. Bolestan si, treba da ležiš. Dobro sam. Vidi, pokazat ću ti. Zekane! Evo ga! Pitam se ko je. Zdravo, Stano. Zdravo, Ružo. Imam poruku za tebe. Od Lole. O, zdravo, Zekane. Lola kaže, sjajna će svetlost sijati, ali neće je svi videti, tako nekako. U redu? Da, trebalo bi da saznamo čemu se to radi. Da, ima neke veze sa žurkom, jedva čekam, a ti, Zekane? Zekan je veoma prehlađen. O, siroti Zekan. Ostaću s njim ako želi. Hvala ti, Stano. Nateraj ga da se vrati u krevet. Zdravo, Zekane. Idem da posetim Lolu i odmah se vraćam. O, Stano, ne treba da ležim u krevetu. To je samo prehlada. Hajde, idemo u šetnicu. Ali Ruža je rekla... O, znam, dobro sam. Hajde, idem da vam to i dokažem, Stano. Pa, mislim... Požuri! Kuda ćemo? Hajde da pomognemo Medonji da ubere slatke listiće za večernju žurku. Videla sam razna čuda, Ružo, ali nikada žurku, bubica. Izgleda da ni danas neću. Zašto da ne, Lolo? Čupave bubice lete prenisko. Odavde ne mogu da ih vidim. Tako sam tužna. Sigurno postoji način da ih vidiš. Smisliću već nešto, Lolo. Obećavam. Zekan se ne osjeća dobro. Skloni se od mene, skloni se! Pazi malo, Plavka. Razbolećemo se i mi od tog... Šta god daje i nećemo moći na večerašnju žurku, bubica. To je samo prehlada. Samo? Pa to je ozbiljna stvar. Hajde, hajde listići, listići. Dobro si, Zekane,
Samo polako, Zekane. Zašto si ovde? Žao mi je, Ružo. Ja... Nije tvoja krivica, Stano. Ja sam hteo u šetnju, ali ipak mislim da bih natrag ucopao krevet. Da, mislim da je to najbolje. Hajdemo. Nema nikakve šanse da idem na žurku, zar ne, Ružo? Ne bih rekla, Zekane, ali ja ću da ostanem sa tobom. Ne, ne, ti svakako idi, Ružo. Ne, u redu je. Nismo jedini koji ne idu. Lola je tužna jer ni ona ne može da bude na žurci naših čupavih drugara. Zaista? Volela bih da čupave bubice mogu da lete svuda naokolo. Ako bi letele svuda naokolo, Lola i ja bismo mogli da ih vidimo. Zekane, ti si u pravu. Idem do njih pre nego što žurka počne. Ti samo ostani ušuškan. Odmah se vraćam, obećavam. O, neću moći da vidim žurku, bubica. Nadam se da će drugari divno da se zabave. Žurka, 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 žurka. Sunce upravo zalazi. Plavka, u redu? Sad, Plavka, sad! Hajdemo, drugari, za mnom! Hej! Ružo! Ružo, šta je to? Čupave bubice! Da, pogledaj ih, prelepe su. O, da. Pđa. Hajdemo. Hvala ti, Ružo, najbolja si. Hajde, Plavka, idemo dalje. Uspela si, Ružo! Čupave bubice nikako da se odvoje od lepljivih, slatkih, medenih listića. O, videla sam svakakva čudesa, ali zahvaljujući vama i ove prelepe bubice. Ali zašto treba da ležim u krevetu, Zekane? Nisam bolesna kao što si ti bio. Ali ne moraš da budeš. Ovo je način da se zahvalim jer si brinula o meni. Mada nisam bio baš poslušan pacijent, zar ne? Pa, ne. Dakle, cveće, sokić, jogurt i svež kolačić. Hvala ti, Zekane. O, da? Ima samo jedna stvarčica koja nam nedostaje. Možeš li da mi doneseš plave pomoranđe, molim te? A? Plave pomoranđe? Šalim se. Vidiš, ni ja nisam poslušna pacijentkinja, za ne, Zekane? Nježni meda. Iako su ga svi tražili, niko nikada nije pronašao zagonetno biće zvano Snežni čovek. Sve što su ikada našli su bili ogromni otisci stopala u snegu. Oh!
neverovatno. Znači niko nikada nije video snežnog čoveka. Niko. Pogledajte, neki zagonetni veliki otisci stopala u snegu. Ja ću da ih pratim. Zabavi se. Vrati se da mi kažeš da li si našao nešto. Archie! Da li si dobro? Nikada ranije nisam video sneg. Dolazim iz zemlje gde je vruće. Volim sneg. Pogledaj, toliko je hladno da sam poplaveo. Probaj ovo. Trebalo bi da te utoplim. Ovako je bolje, hvala ti. Sada, šta se tačno radi sa snegom? Šta god da je, kladim se da ću biti odličan u tome. Grudvanje! Skijanje! Klizanje! Hvatanje pahulja! Figure u snegu! Ja pravim najbolje figure u snegu! Gledajte! Wow! To je sjajno! Nije loše, ali ja mogu da napravim još bolju! Aj, karamba! Čekajte, probat ću ponovo! Pravljanje figura u snegu nije stvar za tebe. Pođi sa mnom i probat ćemo nešto drugo. Idem i ja. I ja. I ja. Ja ću ostati ovde sa velikim medom. Vidimo se kasnije. Još jedan par dragova stopala? Sigurno pratim dva snežna čoveka. A, veliki medo, ja mislim da ti pratiš svoje dragove. Da, baš sam blesav. Možda bi mogli da tražimo zajedno. Hoćeš da mi pomogneš? O, da, volela bih. Mislim da treba da idemo onim putem. Srećno. Zdravo, Hrastivoje. Veliki Meda i Rosie, veliki istraživači snežnog čoveka. Još otisaka. A ovog puta sigurno nisu naši. Archie, pa ti nisi snežni čovek. Ne, ja samo vežbam pravljanje figura u snegu. Archie, hajde, čekamo te. Ali mislim da ću biti bolji u sledećoj stvari u snegu koju budem probao. Vidimo se. Kuda sad, veliki medo? Ja mislim onim putem. Hej, imam dobar osjećaj u vezi sa klizanjem na ledu. Lako je, gledaj. Ali gledajte mene! Archie, da li si dobro? Nisam se povredio, ali možda nisam najbolji u ovome. Ne brini, Archie! Znam još nešto na snegu što možeš da probaš. Trkanje na snegu? U ovome mislim da sigurno mogu da pobedim. To ćemo tek da vidimo. Na moj znak, pozor! Sad! Hej, ja sam to htela da kažem! Šta misliš, kakav je snežni čovek? Pa, on je veliki i mislim da ne voli da ga neko vidi. Možda je stidljiv. Pogledaj, Rosie, još tragova stopala. I nisu moji. A nisu ni moji. Hajdemo. Skoro smo u centru labirinta. Uskoro ćemo videti čuveno... Jupi! Ja sam pobedio! Čupo! Čupo!
da li si ti možda video snežnog čoveka u blizini? A, veliki Medo, mislim da su oni tragovi koje smo pratili bili čupini. Drugi! Treća! Četvrta! Opet sam poslednji! Da li ću ikada naći nešto na snegu u čemu sam najbolji? Ne brini, Archie. Ima još nešto što možeš da probaš. I postoji drugo mesto gde možemo da tražimo. Tamo. Vidimo se! Sankanje! Mislim da ću biti najbolji! Ne idi previše brzo, jel važi? Na moj znak! Pozor! Sad! Možeš ići malo brže od toga. Ej, ovo nije pošteno! Previše sam lagan! Da, pobedni! Pogledaj, Rosie, otisak stopala. I pogledaj koliko je drugi daleko. Sigurno je ogroman! Nisam baš sigurna. To su samo meni i Tila. Treba li vam pomoć s tim? Da, molim te. Ovo je moje divno, udobno zimsko gnezdo. Ali ga je Tila ispustila. Ja ga ispustila? Evo, pustite mene. Ovde? U redu, Archie, sankanje nije za tebe. A kako bi bilo da praviš Sneška Belića? Da, ja ću napraviti najvećeg Sneška od svih! Ja mislim da nikada neću pronaći snežnog čoveka. Možda je to ipak bila samo priča, kao što je Hrastivoje rekao. A sada predstavljam vam najvećeg Sneška Belića koga ste ikada videli. Snežan? Jeste, on samo nije mnogo veliki. Vidiš? To je to! Opet sam izgubio! Na snegu ne mogu da radim ništa u čemu bih bio najbolji! Ej, stani! Dobro, Archie. Da, hvala ti. Veliki Medo, izgledaš kao veliki Sneško Belić. Tako je. Trenutak, samo još ovo. Ko se to penje uz brdo? Ja možda nisam našao snežnog čoveka, ali pogledajte, pronašao sam snežnog medu. I na kraju sam ipak napravio najvećeg Sneška Belića od svih. Uspeo si, Archie. Ipak je malo hladno kada si snežni meda. Ali je ukusno. Pogledaj, vidim snežnog čoveka iz onog drveta. Hajde, Rosie, požuri. Rosie? Bau! Ja sam teo da se pretvaram da sam snežni zec i da ja tebi kažem bu!